Dobar ovaj pornić, majke. Dođi, odmah! Čekaj, nemoj bacio. Čekaj, stani. Evo mogu. Mate, pa mate! Čekaj, još. Aj, voza još na. Šta škoć? Majmuna. Popi jednu kamilicu i cedevitu. Osta! Ostaj! Prvi, aj. Prvi, padi. Jeste ti? Evo je, radi. Slabo. Je, nije. Ovo ti je onaj retarder ko u autobusu. Nemoj to diram. Ali nije više retarder. Ralinja u startu.